Dobar dan i dobrodošli u još jednu Rašinu kuhinju. Danas nešto slatko. Danas na našem meniju ćurosi. Inače, španski specijalitet koji je izmislio francuski kuvar. Sad kad budemo ušli u pripremu ovog dezerta, pa reći ćete, pa ovo su tulumpe. I jeste, dosta je slično tulumbama, međutim, sama završnica je dosta drugačija. Tulumbe smo navikli da su sočne, pune soka, pune šerbeta, međutim, ćurosi su hrskavi i suvi. U stvari, što bi ja pričao, kad više volite da gledate šta radim. Pa da krenemo. Pratite mere. To su kulači, moramo da se držimo mere. Dakle, u šerpu 2,5 decilitra vode, jedna kašika puna šećera. Uvijek mi kuvari volimo da dodamo još malo. Obavezno so. 2 prstohvata ili, evo recimo ovako, na vrh kašike. I 100 grama putera. Sad ćemo sve to da stavimo da se skuva, odnosno dok se puter ne rastopi. Za to vreme da pripremimo šećer koji ćemo u stvari umakati naše pržene ćurose. Ovo možete sad odokativno. A da, bitna stvar, vanil šećer također na kuvanje, odnosno rastapanje. Šećer ćemo sjediniti sa cimetom. Ako volite intenzivni ukus cimeta, to je onda to, na nekih 5-6 kašika šećera, jedna kesica, odnosno 10 grama cimeta. Tako. Inače, veoma brza i jednostavna poslastica. Ćemo malo mleka i pustit ćemo da se čokolada lagano otopi. Aha, evo ga i naš puter. Skoro gotov. U stvari ne puter, nego ova tečnost. Neko stavlja i mleko. Dakle, možete i vi mleko. Umjesto vode, 250 ml vode, možete da dodate 250 ml mleka. Puter se rastopio. E, dobro. Sada idemo 150 grama brašna. Ne stavljamo malo po malo, nego sve odjednom. I brzo to lepo ovako sjedinimo i umjestimo. Značite da ste dobro umesili kad počne da se odvaja od zidova, u stvari da se ne lepi za zidove šerpe. Kao što sam to ja uradio, dakle možete slobodno ovako, vidite, hop, neće to da se zalepi, ali ako se lepi, mesimo, odnosno mešamo dok nam ne postane kompaktno. Okej, neka ga tu. Taman će malo da se prohladi, pa ćemo da dodamo i jaja.
Imam ovu starinsku spravu za tulumbe. Nadam se da će nam poslužiti za naše čurose. Postoji specijalna kesa, u stvari to se zove poslastičarska kesa, sa tim nastavkom baš za čuros. Međutim, ja u mojoj kuhinji imam svašta tako nešto starinsko i interesantno. Tako da ćemo mi da radimo na starinski način. Ne lepi se više za zidove. Šta ću eventualno da uradim? Samo ću prebaciti testo u ovu hladnu bolu. Čisto da ne bi dobio kajganu zbog ove vruće šerpe. Jedno jaje. Dodat ćemo mi ovde još nečega. Malo gustina. Jedna kaščica, bit će dovoljno sasvim. I malo još mleka. Malo još šećera u prahu u ovu čokoladu. Crna je čokolada u pitanju, zato i dodajemo malo šećera. Kao što ste primetili, nisam ja baš nešto mnogo dodavao ovde šećera, jel da? Stavili smo da se greje, ne sme da bude ni prejaka temperatura, a naravno ni hladno ulje. Ako imate špored kao moj, to je otprilike na šestici, a podeoci su mi od 1 do 9. Evo, gotovo nam je i sos. I kako rastu. Što mi je ovo super, baš se sad kao dete. Čekaj, čime da ga okrenem. Evo ga. Ne morate da punite mnogo. 3 do 4 ova čurosa, ok, ne morate sada preterujete da bi mogli lepo da se isprže, odnosno da imate manevra u šerpi za prženje, da manevrišete, što su lepije. Kaka je ovo simbioza? Španski recept napravio francuski kuvar. To je to. Kad nema sujete među kolegama, samo je nebo granica. Vadimo ih na kuhinski ubrus. Malo samo da izađe ova masnoća, ako se zadesila neka viška. Eto. Čurosi u ovaj miks šećera i cimeta. Ćemo ih ovako da ih složimo. Kako miriše? Malo ovog sosa od čokolade.
I možemo još malo. Samo šećera u prahu preko. Olala! Nije olala, nego ela, ela. Da, da. Olala, u stvari ne. Olala i ela, ela. To je ta kombinacija Francuske i Španije. Dobro. Brz, jednostavan i fenomenalan recept je gotov. Šta možete da uradite? Eto, čisto moj savjet. Ovo je stvarno lepo, slatko. Možete neko sveže kiselo voće, malina, jagoda, naravno kad dođe sezon, borovnica, ili napravite neki voćni sos. Rastopite maline sa šećerom, pustite da se ohladi i eto ga sos. Ovo je bila još jedna slatka Rašina kuhinja. Vidimo se YouTube, Instagram, Rašina kuhinja. Ćao!